Bratine moje, uskoro izlaze još one, to je prvi Minecraft majice, da, dobro ste me čuli, znači Minecraft majice uskoro u prodaji, bit će limitirana serija, znači bit će fazon ono možda 1000 komada i to je to, potrudit ću se sad da budu i na Infogamer da se prodaju te majice, tako da ono, ako ništa drugo, znači ako ne stignete da kupite tu majicu, znači bit će, razumiješ, bratine majica, znači sigurno, tako da obavezno dođite, kupite svoju majicu na Infogameru, Impe i ja smo tamo od 14. do 16. novembra, logično, znači tu je za koji dan. Tako da ono, dođite da slikamo, da se družimo, da igramo raznoraznih igrica, ma ludilo će da bude. A sad ajmo na video. Iz klipa u klip ja sve luđe i luđe ove Minecraft mape snimam, pa životam ti kažem. Zašto? E pa zato što danas radimo, braćo moje, tačno igramo jednu mapu pod imenom, znači nemoj pritisnuti ili odabrati pogrešno dugme. Ukoliko odaberem ili pritisnem pogrešno dugme, gotovo je, brate moj, ja sam poginuo, logično, znači umruo sam, tako da to ne bi bilo nikako dobro, razumiješ, ali bože moj, šta bude, bit će. Imamo 8 levela, kad kažem 8 levela, nemoj da je kor imao ovo dole u komentarima, znači halo, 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 banove ste s kanala sad i odmah, nemoj si igrati sa sudbinom. I pazi ovo sad, pazi ovo, znači obavezno, ali obavezno, svi lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe i upalite to zvonce, znači idemo na ovom klipu, pa ajde kažemo neki, nećemo 7000 lajkova, već 10.000 lajkova, znači za nastavak Minecrafta. Jel može? Pa što ne bi moglo? Ovdje je kao taj neki prvi level, kliknijem odmah, znači kliknijem odmah, želim odmah da počnem, želim odmah da izdominiram, želim odmah da prijeđem sve ovo, zašto da ne? Okej, mapica je ovakva kakva je, nemam pojma, djeluje zanimljiva, znači ovaj prvi level mi djeluje zanimljiv i ajde da vidimo da li ima nešto ovdje, u čestojima nema ništa, ja ne znam, aha, ja glupan kontam, reko šta bi ovo, ne mogu da otvorim, okej, tu ništa, stani, jel mogu ovu pocnu, kako zove ova ploča, pocna ploča, jel tako bi? Ma nemam bolan pojma, aj ne vezi, ajmo dalje, aha, stan vrata da zatvorim, znači da šta ne zna da je bio tu, razumiješ, ovdje su merdevne, znači očigledno da mi treba da idemo ovamo, dobro, idemo dalje, ovdje mi nema nikakve logike da idem, tako da ću ići u ovamo pravcu, dobro, bravo Šone, sad da li bi trebao možda ovdje da skočim, ma tako je, hashtag Šone pro dole u komentarima, sad i odmah, znači halo, ko napiše hashtag Šone pro dole u komentarima, znači dobit će srce na komentar, možda, a možda i nije. Znači sve zavisi. Ovdje vidimo neku lamicu, znači lamica je luda 300 na sat. Znači pa, ma halo, izvini, olu, vidi budalije što me udara, pa nisam ja konto, braćo moja, da će biti kontra, razumiješ, efekat, pa nisam životam, nemoj molim te lamce, valjda me neće više udara, stani, ajde, dobro, bježim, sve u redu, lamce, nemoj se ništa ljut na mene, ovdje nema ništa, barem ne bih ja rekao da ima išta, dobro, ima li tu šta, da se nije tu zaštekalo kakvo dugmence, ne bih rekao, idemo u kuću, dobro, aha, Dobar, znači našao sam jedan gem, braćo moja, znači gem, džem, kako god, nebitno, znači za ovu mapu, ja mislim da svaki level fazon ima, znači po jedno ovu. Ma nije bila ni bitno, malo da pogledamo ove ćoškove ovdje, da nema šta po ćoškovima, vi znate kako je, ma vi znate kakav je ovaj Minecraft i kakve ovdje sve mape mogu da budu, ali prije svega ja bih mogao malo možda da pojačam, razumiješ ti mene, čekaj bole, stan. Nešto je, Minecraft nema tune, ne znam šta je, dobro, znači tamo sam bio, ovdje, nisam istražio u vodu da nema šta, čekaj, vidi, joj, ovo je dobar fazon, znači pogledajte ovog, znači kako su ljudi napravili, brutalca, ovdje nema ništa, brat moj, nema ništa, pa gdje je to dugme, burazeru, pa gdje je to dugme, jel mene neko zajebava, da ja provjerim ovo ovdje još jednom, znači da ja ovdje nešto nisam propustio, jes da sam bio tu odmah na početku, ali za svaki slučaj, tu ništa, ovdje, jel ovo dugme, jest, ma to, hashtag Šone Pro, bole, jesam našao dugme, šta je problem, šta ti nije jasno, idemo dalje, odmah idemo na drugi level, bože moj, znači, laganici, znači, zadržao se čovjek 10 minuta, dobro, nakujit ćemo stranu, tu, eci-peci, ma nemoj me eci-peci-pec, bjež vamo, dobar, da vidimo da nema nešto na drvetu, nema ništa, okej, ovdje imamo neka vrata,
bratanca. Možemo li ih otvoriti? Nemamo ovdje ovo čudo, znači ovaj, mogu li otvoriti ovaj čest? Hajde, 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 bala malo fali, ne može. Neće, braću moja, neće, dobro, ne vezi. Znači, Šone se ne ljuti, Šone se ne ljuti. Moram dobro da pogledam ova drva, znači dobro. Zato što zna, to jest ova drvića, zato što znaju nekada zaštekaju čest neki gore. I evo da. Evo da, sam što je Šone rekao, znači tu je neki čest. Dobro, dobro, dobar, opala. Ja. Vidi čizmica, majko moja mila, šta sve imaju, stani. Stani, jesam brži, ma još to sam, gdje nisam brži. Pa ja sam brži, ma ja sam brži po vodi već. Ma svaka men čast, svaka men čast, gledaj ti mene. Ma kakav gliser, brat moj, znači Šone, Šone ovdje. Šta je ovo, aha. Stan, stan, stan. Button, znači može samo biti postavljeno na cobblestone, dobro. Znači ja sam brži već gliser, braćo moja. I sasvim slučajno sam sad ugledao onu rupu i pronašao ovaj button. Svaka čast, hashtag Šone Pro, po koji put već ovo kažem. I zašto će mi Iron Pickaxe? Zašto će mi Iron Pickaxe? Šta mogu s njim? Znači samo dijamantski blok mogu da iskopam. Pa, jel ko od vas vidio dijamante, znači, nemam pojma, nemam pojma, možda ovamo ima, znači, možda ovamo ima, ajmo ovamo, brat moj, ajmo, ajde, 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 polako, Šone, majmune, dovoj, oj, druže, malo mi je falo, znači, da padnem, gotovo, gotovo, i ja se tamam ponadu, reko nešto, ono, glava od ovog što je pravio mapu. Dobro, dobro, nema veze. Također ono što želim od svih vas jeste da ocjenjujete svi ovu mapu dole u komentarima od 1 do 10. A mi idemo dalje, znači idemo dalje, ovamo nismo bili, ima li tu šta, nema, oho, stani, stani, nema, učinila mi se rupa, oho, opala, evo ga, i tu je dugmence, tu je dugmence i Šone je prešao, bravo, bravo druže, ma bravo, joj što volim ovako kad sam doktor igre, joj što volim kad znam, joj, bože. Idemo dalje, znači idemo dalje, ova prva dva levela su bila ono easy, easy za Šoneta i sad je neki treći level, dobro, polako, polako Šone, smir se, znači bez ikakve žurbe, znate što nam se sviđa, sviđam se tu što su čizmice i dalje tu, znači čizmice su kod mene. Znači ja i dalje mogu da se krećim. Ma vidiš ovaj, šta je ovo? Ovo je jahta neka. Znači brži sam od jahti, ja sam životan. Ok, ovdje imamo, jo, imamo ovaj napitak. Znači ovo da gledamo, da možemo disati ispod vode, dobro. Znači zato što je ovo, ne znam nija koja verzija, 1.12 ako se ne varam, znači bože moj. I da vidimo sad. Znači dugme bi negdje trebalo da bude ispod vode, tačnije u vodi. Samo sekunda, evo ga crafting table. Ja mislim da je tu dobar znak. Oho, nema tu ništa, dobro. Dobro, imal što ovamo, ne vidim kako izaći sad, halu, ajde bolan izađi, oj braćo moja pa nikad izađi. Imal ovdje ikakvog česta, imal, nema majkim, nema, stani, ali zato ima čestuva ovdje, hopala i evo ga, našli smo još jedno ovo čudo, bravo Šone, idemo dalje i sad, sad imamo problem. Znači bojim se ako znači ne odaberem pravo dugme, znači ende riknuću. Ajde, eci peci, oho, šta bi? Znači neki je se tajni prolaz otvorio, šta je ovo ovdje, stani. Polako, ovdje trebalo da bude nečega realno. Da možda ne treba da ovu baci na ovu ploču, da se neće nešto dogodit. Ne bi rekao, ovdje, joj, vidi ovdje stvari, životat. Vidi ovdje stvari, ali ovo ne bi rekao da smijemo koristiti. Dobro, idemo dalje, ovdje ništa nismo pronašli, jebi ga. Znači, ne znamo da zašto ovo služi. Šta ćemo sad, gdje ćemo sad? Znači, neki je se tajni kao prolaz otvorio, ali sad koji je to prolaz? Ubiti mene, čekaj. Ovo nije bilo otvoreno malo prije. Ovo nije bilo otvoreno, imamo tu dugme. Umro sam. Ne vezi, braćo moja, jest da sam poginuo jednom, ali Šone ne odustaje. Zašto? Znači, nije mi ovo jasno, očigledno da bih ja onda trebao da nađem neko drugo dugme, a to dugme gdje bi mogu da pronađem, pojma nema. Znači, pojma nemam o životu, možda bi se trebao da vratim gore na onu jahtu, znači kontam da sam nešto propustio, da nešto nisam vidio kako treba, stani, a šta će se desiti ukoliko ovo pricni, dobro je.
dobro je, dobro je, ama neći ništa. Šuti, šuti, mogu lovu uzeti. Mogu lovu uzeti, burazer, daj mi barem button, joj. Stan, da li sam ja ovamo bio, da li sam ja ovamo bio, čekaj, čekaj, čekaj da provjerimo, ajde budalo izađi iz vode i evo ga neki chest lever. Ok, očigledno da bi nešto trebalo s ovim da uradi. Aha, može samo na cobblestone da se postavi, znači samo na cobblestone blok. Sad ćemo da vidimo. Ovdje, evo ga, ovdje je cobblestone blok. Znači ova dva bloka nisu cobblestone, logično. Znači ova je, aj bože, pomoć sad. Hop. I ništa se nije desilo. Jest, stani. Stani, jest, još te je burazer, rupa se otvorila. I... Ma to, druže, prešao igricu, realno prešao sam igricu. Ovdje ću da odjavim ovaj video. Vi ukoliko želite da Šone nastavi da snima ovu mapu, obavezno pišite to dole u komentarima, lajkujte ovaj video i to je to. Veliki, veliki pozdrav Šone, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!